Kompanija Mlekoprodukt pokazala je još jednom svoju društvenu odgovornost učešćem na dečijoj manifestaciji Uskršnje jaje. Na edukativno-zabavan način približili su deci običaje vezane za ovaj praznik. Drago nam je da Mlekoprodukt podržava ovu manifestaciju, sada već je dugi niz godina, i podržavamo ovu tradiciju koja je veoma značajna za naše građane, a pogotovo za najmlađe, za decu. Ovo je prilika da im se približi naša tradicija i običaje koje Uskrs nosi. Kako ste osmislili današnji program? Evo vidimo da mališani uživaju crtajući nešto. Tu je naša čuvena maskota Biserko koja animira decu, uči ih ponešto o tradiciji u vezi sa Uskrsom, a takođe deca imaju štafelaje pa kao mali slikari oslikavaju uskršnje elemente. Zatim boje uskršnje figurice i imamo još mnogo raznih animacija, na primjer crtanje po licu, igra i ples i još mnogo toga. Mališani su na štandu Mlekoprodukta uživali u radionicama, a sa nama su podelili i svoje utiske. Kako se tebi danas dopada ovde na festivalu? Lijepo. Volim Uskrs i volim da dobijem nekad kukunčić. Šta radite ovde danas na radionici? Danas mi dolaze gosti. A ovde na festivalu jesi crtao nešto? Da. Šta? Bojim zeku. A koji uskršnji običaj najviše voliš? Šta voliš najviše za Uskrs? Da dobijem poklončić. Jel ti zeka sakrije poklon? Da. Kako se ti provodiš danas ovde na festivalu? Dobro. Šta radiš? Igram se. Šta ti je najlepše? Da tražim jaja. Jesi učestvovao u nekoj radionici da crtaš i bojiš? Ne. A šta najviše voliš vezano za Uskrs? Da farbam jaja, da se kuckam sa sekom, da igram igre i svašta nešto. Imaš jako lep crtež na licu, ko ti je crtao? Pa, crtala mi je sestra. Si uživala na radionici? Jesam. Šta ste lepo još radili danas? Pa, tražili smo jaje u senima, ali nismo uspeli da nađemo. I skakali smo na loptama i baš nam bilo lepo. Evo, kaži mi, kako ti se dopada danas ovde na festivalu? Super. Šta ti je najlepše? Pa, sve. Sve ti se sviđa. Koji ti je običaj vezano za Uskrs najomiljeniji? Pa, kad tražimo jaje. Je li tebi zeka sakrije jaje? Pa, nije li u subotu. Mislim da će danas ili... Sakriće ti, će ti neki poklon doneti još? Pa da. Evo, kaži mi kako se tebi dopada danas ovde na festivalu? Pa super, imamo da crtamo, da bojimo, imamo svašta. U čemu si najviše uživala? Pa kada sam crtala i kada sam crtala po sestrinom licu sa bojicama. A ko je po tvom licu crtao? Pa neka devojka. Kaži mi, koji je ovako još običaj vezano za Uskrs ti najviše voliš? Pa najviše volim kad se farbaju jaje, kada na mama sakrije jaje po dvorištu. Jel voliš Uskrs? Volim Uskrs. Šta najviše voliš za Uskrs? Jelku. Jelku. A jaja? Jesi farbala jaja? Jesam. Aha. U koju boju si ih farbala? A imaš jako lep crtež na licu, ko ti to crtao? Tete neke. A, neke tete. A šta ti najviše voliš vezano za Uskrs? Farbanje jaja. A koliko si jaja ofarbala ove godine? 20. Bravo, u koju boju? U ljubičastu. To ti je omiljena? Da. A jesi crtala malo po jajima? Jesam. Kaži mi, kako ti se sviđa ovde danas? Lepo mi je. Šta ti je najlepše? Najlepše mi je što su nastupali. A jel voliš ovako Uskrs? Šta ti je najlepše vezano za ovaj praznik? Najlepše mi je kad farbam jaja. I koliko si jaja ofarba ove godine? Pet. Pet, u koju boju? U plavu. I ko pobedi u kuckanju jajima? Pa obično ja. Sve ih pobediš, jel? Pa da. A jel ti zeka donese neki poklon za Uskrs? Da. Učenje kroz zabavu najbolji je način da najmlađima približimo uskršnje običaje, a kompanija Mlekoprodukt je prepoznala upravo značaj edukovanja najmlađih sugrađana.